samo autobuska stanica. Nikad nisam kroz grad prošao. Zamisli ti dođeš u Jagodinu i ne vidimo žirafu. To je stvarno sramota. Hvala, vidi jednog čopera Te u Beogradu imam žirafe i majmune i... Šta hoćeš, snimi čopera? Gde si? Hardcore, dovedi. Ajde napred, izlazi iz kola da snimaš. Hoćeš po UHD? Možda je dobro nešto i nije, ali...